X Faktor Srbija, nova epizoda večeras. Mislim, ja sam sigurna da će se i nadalje pojavljivati ljudi sa talentom, ne može ništa tu puno da me iznenadi, ali ta slatka borba, nekad tiha, nekad glasna između članova žirija, to mi je nekako uvijek simpatičan detalj. Kristina Kovač i Željko Joksimović nastavljaju svoju malu, veliku, ja ne znam da li to sada razovem svađa, ali u svakom slučaju, nakon što je upravo za našu emisiju Kristina izjavila da neće ona da uči Željka kako se osjeća emocija na engleskom, pa je htjela da ga ubaci u mašinicu za meso, mi smo skontali da oni imaju mnogo toga zajedničkog. Možda se zbog toga javlja ta tenzija. Ti si tačno moja šolja čaja. Znaš li neku sevdalinku da otvoreš? Željko! Vidi ga, što si... Jo, kako je bezobraz. Željko, znači trebate ubaciti u mašinicu za meso. Mašinica za meso, molim lepo. Zato smo mi napravili jednu pesmu pomirenja, hajde tako da je nazovem, od njihovih hitova. Čisto da čuju kako zapravo oni razmišljaju isto kao kompozitori. Ovako nešto recimo. Ti me poznaješ najbolje. Nekad pokrenem za čas i ta suza u oku nije zbog nas. Kažeš tek da ti čujem glas. Pa opet malo Peti element. Na mojoj mapi si istok i zapad, moj dobar vetar, tu zvezda i nada. Pa Željko. Kad te ostavim, ljubav nema ništa s tim, ali nije da te više ne volim ljubavi. I za kraj zajedno, emocija ista na svakom jeziku. Aha, tako zvuči Željko Joksimović u Kristininom Petom elementu. Emociju imamo, skoro pa identično, to je dobar znak. Mislim, nije džaba ona narodna, ko se bije taj se voli. Ne. Gledamo X Faktor večeras. Radio S.